Bez nímaj. Nímaj. Dobre, tu je. I vozimo se po... Je to već rijeka Raša, tako? Da, kako? Vozimo se po rijeci Raši. Moj sin! Vidim moj sin! Vidimo tvornicu vapna Mureksin na most Raši. Dakle, vidimo most Raša. I TV Mureksin! Ćuti. I TV Mureksin. Ovo je kanu. Ovaj mobitel je se stvorio iz ove nepromočive torbe. A mama ti je Pro Hero 3. Pogledaj Karlo se ne vi. To će vam biti na YouTube-u, ćete se gledat. Maja. Samo snim iz mojega. Pa što bi onda mene slikati taj na moj YouTube kanal? Ne, ja ću stavi pa ću gledat. Što? Češ tipkat Alen Zenzerović i ćeš naći. Maja, pa ja snimam na moj. Pa stavi se Inzo, a ne Alen. Pa već sam logiran tako, sad bih stavio. Imam ja već snimke tamo. Ma si me pogrebla. Ti još uvijek snimaj. Ja, ne možda mi pada. Tako se uvijek se slike i snimke. A moj samo mene snimat jer si ti koš puno bele boje. Da? Ja ne gre puno bele boje, za lampadinu. Jer ti ne bleši lampadinu. Samo ravno, samo ravno. Zmočilo ti je mobitel. Ti si mi ga zmočila. Nisam te ga ja zmočila! A ne krežiš, super.